Žalosno je što se moramo ovako da iskupljamo i da se branimo jedni druge, ali Bože moj, šta je tu je? Moramo. Mi se moramo boriti za svakog čovjeka u Bosni i Hercegovini. Znači, nije bitno je li to Banja Luka, je li Sarajevo, Bugojno i Zenica. Ja sam večeras stigao iz Bugojna da vam dam podršku